Ljudi, dobrodošli u najnoviji video na kanalu Legend of Serbia. Danas opet snimam još jedan vlog. Ovo je četvrti na našem kanalu. Što znači da... Tako da danas ćemo pričati o stvarima koje... Evo, ovo je moj drug Nenad. Danas ćemo pričati o stvarima koje ćemo ponovo najavljujem. Znači, sve više ja više ne najavljujem, ali nikako to da uradim. Nije možete problem da danas snimim neki gameplay. Sve bi ja dao stream, ali nešto neće. Znači, već sam se dogovorio sa mojim drugom. Nikolaj Z. Znači, tako se zove njegov kanal. Super, nego obavezno. On ima također još par kanala. Fifi, kako se zove Fifi? Nikola, nije ima nešto, lampa, meni je imao onaj, Znači, to ćemo snimati. Znate šta, znači ja ću snimati video. Sad kakav to je već video. Imate već na njemu njih kanala, pretražite, idite tamo i sve da ja ću naći pa ću ostaviti link u opisu. Znate, nisam već, kad sam rekao, to je znači, kao što sam već rekao, beži tamo, kao što sam već rekao, ostavit ću link njegovog kanala i tog videa. O čemu se radi u tom videu? O čemu se radi u tom videu? Želeo sam u tom videu da vam pokažem, u tom videu ćete vidjeti gameplay igrice Mario Cat, Super Cat kako se izove, ne znam, Super Mario Cat, ne znam već, to mi je na japanska igra. Gameplay tu je sa mojim drugom Nikolajem, također tu sam bio ja, ali nisam stigao da igram. Ja nisam tu stigao da ništa pametno kažem. Tu sam samo pričao u pozadini, komentarisao sam tu igricu. Znate, ja sam to je igrica za PC, ali također za Android. Tu igricu sam još sećam odavno kad sam bio kod jednog mog druga, pa sva misli da ta igrica više nikad ne može se instalira. I eto sad, opet sam išao tu igricu. Ostavit ću taj link, ne brinite. Znate, kad sam rekao da ću snimiti gameplay oko Barbarian Barrela, ono kako ja to vidim, šta sam se našao, međutim nisam uspio da snimim, nešto me zeznulo i tako da nisam to uspio ništa da pametno kažem. Znate, to sam već rekao u našem drugom vlogu, da, drugi vlog, ovo je već četvrti vlog, znate, brzo napredujemo. Ništa pametno, nemam šta da kažem, trudit ću se da snimam, izvinjam se ponovno, trudit ću se da snimam što češće, kao što, izvinjam se, kao što već vidite, snimam video svaki dan, izvinjam se, nešto mi uhvatila kijevica. Izvinjavam se. Znači, kao što već vidite, snimam svaki vlog svaki dan. Iako ne govorim ništa posebno. To mogu imati sem najave i ostalo. Znači, ništa posebno ja tu nemam reći. Sem da... Znači, nemam ništa posebno reći. Ćao Bačane, kako je na fakultetu u Rumi? To ne znam što ste juče čuli. Zdravo. Čekaj. Vidite, ovo je ogledalo. Čekaj, ovako, pusti. Možeš da okreneš vamo. Tako. Idem ja tako šumom. I vidim čobana malog, jednog... Ne trči dole, budalo pijana! Razbit ćeš se!
Ja sam odmah rekao, to ne valja da radite. Deco, ne treba, nije treba. Pa da, evo, viš kako ovaj papak, vidi ga. Mafija. Da, nastavimo. Sad snimit ću svaki dan snimam videe, vlogove. I sad da vam kažem, koliko niste znali, snimit ću već, nisam to rekao, ali snimit ću creepypastu Ben Jant. Ako ste se čuli za njega, u stvari niste čuli nikad u Srbiji, je čuo za njega retko ko. Oj, me nervira ova kijavica. Retko ko je čuo za njega. To vam je jedna statua. Sad neću sam da govorim ništa o njemu. Vidjet ćete, pretražite na Google. Joj, ako vas baš zanima, također snimit ću i možda moju creepypastu. To će biti happy pasta nego creepypasta. Znaš šta je creepypasta? Pa to je creepypasta, znaš šta je creepypasta. Jezina priča, horror priča. Creepypasta bi bila smiješna priča. To ću još ćete vidjeti kao što budete na internetu. Alex Holly daće vam originalni video zapisi o Ben Jantu, znači imam ben.vmv jan.vmv kingkong.vmv tako dalje. Ja ću snimiti možda joja.vmv ili pupan.vmv ili možda tigrica.vmv. Sad, možda budem snimao i jojine pripovetke. Vidjet ću. Ako nemate koji joja, bit će sve o njemu. Ću sad baš poseban video o njemu. I to je bilo to što sam želeo da kažem za danas. Vidimo se u sljedećem klipu. To je to, sljeđenja.